Vozovo polje. Vozovo polje? Vozovi. Ne, čekaj. Pusti je, Mičko. Da vidimo. Vozovi Kosovo polje Beograd stoje na svim kolosecima. To. Polaze stalno. Dobro, stani. Ubaci malo hala, druže. Jer zako stani, sad zapuši nos. Desno ruku. Tako kako si sad. Jel mogu iz početka? Normalno. Indeks. Vozovi Kosovo polje Beograd stoje na svim kolosecima. Polaze stalno. Rezervacije nisu potrebne. Mesta ima, ako treba ubacit ćemo i vatrene kompozicije. Želimo vam srećan put i s Bogom. Dobar dan. Koga djeda? Dajeno 250 karata do Beograda. Koliko karta hoćeš ti da kupiš? 250 i to povratni. Kako to misliš povratni, ja ne razumem to. Pa, kako me ne razume, lepo me da odem i da se vratim. To nema. To tako. Da se vratiš, to nema. Te povratne smo ukinuli i ne štampamo ih više, ne proizvodimo uopšte. Samo ima ove karte za tamo. Čekaj, pa, kako misliš da se vratim, čoveče? A ko kaže da mora da se vratiš? Što da se maltretiraš tamo, ovamo, tamo, ovamo, tamo? Slušaj, druže, slušaj. Da ti kažem, nisam ja nikakav drug, ja sam Seljim i ja prodajem samo karte za tamo. Drug Miroljub je prodavao karte za ovamo, ali od kad smo ukinuli karte za ovamo, on više nema vamo... Nema ni Miroljuba, je tako? Nema, sigurno. Kupio kod tebe kartu za tamo i... Tačno, kupio i otišao je. Dobro. Slušaj, daj tih 250 za tamo i požuri malo. Požuri bre, malo, seli me, pa mi smo bogati imenjaci. Ja sam Selimir, milo mi je. Saku Selimir. Nemo da se intimiziraš ovde, posle bude Selim silovao, Selim ovo, ajde slon se malo tamo. Čekaj. A, otko znaš zašto idemo za Beograd? Ajde, se mogu se malo pomeriti tamo, molim te da... Vidi kako se pročuo, maj... Evo novca, požuri malo. Izvini. Novac ne smem da primim. Kako bre ne smeš da primiš novac? Nikako ne smem da primim. Posle Seljima pitaju, otkud Seljimu novac, otkud kuća, otkud 10 hektara njive, otkud ovo, otkud ono. Ovo je novac za karte, bre, pa nećeš valjda džabe da nam daš. Pošto su karte samo za tamo, Seljim časti. Slušaj, mani šalu Seljime, evo pare, daj karte i da se ne raspravljamo ove di. Evo karte. Dobro. I idite da se više ne raspravljamo uopšte. Drugovi! Čekaj, prebroj karte tu. Drugovi, tu su karte. Ajde, silvo! Kaz Jasminka Stepića i Dušana Radulovića. Vlak bez voznog reda i mira. Svaka sličnost sa filmom vaše i naše mladosti je slučajna, a i nema nikakve sličnosti. Jeste li zauzeli mesta? Fino. Raskomodite se lepo, pa da putujemo ti ljudi za Beograd. A ja ću da počine malo, da mi brže prođe vrijeme. Aj, umoran sam nešto, jadno, juče sam čitav dan opošljala u opštinu. Geli, pa jesi oposlao što gore? Ma jok, more, ništa. Na kraju mi rekli da dođem šutra. Opet, no što? Još kazali, ako ti se ne sviđa, a ti se žali u Beograd. E pa velju, kad mi tako lijepo predlažu, da ih poslušam. I treba. Ja kažem. Evo ti moj kaput po krise i dremljima. Jebe se, Lenine, ti beži i ono madu u Beogradu, a? Bilo, nego što mogu biti. Jeli, pa da mi kažeš, molim te, ovako, jel veliki taj Beograd, jel lepo ovako? Kad... Ih, jao, da znaš kakav. A ubre. Ki dugme, lepki slika. Pa, veliki. Jao. A zelenila. Ima. A šume. A bulevara. I bulevara. Dakle,
šteta što ne dobiše olimpijadu, da svet vidi šta je lepota. Šteta. Pa čisto, pa sređeno, pa kuće okrečene, pa sade kitnjaste. A saobraćaj regulisan, ki švajcarski sat radi. Šta kažeš, bre? Pa to radi ko čuka iz Trsta. Ja šta? Ono mad, dođe ovo na železničku, sedeli ceo noć u voz, pa velimo da protegnemo noge, da prošetemo. Kad? Oni ne daju. Ne daju? Ne daju, nego šta? Au. Ne možeš ti, Stevčo, kume da šetaš u Beograd i kod kuće u Plemetini, nego gospodski. Odmah pred stanicu stoje autobusi, a oni što nas dočekaše, prosto nas taraju da uđe. Ljubazan neki smete. Nego šta, nego ljubazan. He. Regulisali, brate, prevoz i ne možeš ti kako ti hoćeš. A autobusi, fini, prazni, nema gužve, opšte. Prvo voze za centar Sava. Pa šta ću, bre, ja u taj centar Sava kad sam krenuo u skupštinu? Šta ću tamo da spećem? Ama, bre, Stenčo, čekaj, kažem ti, znaju ljudi šta rade. Tako su regulisali prevoz i da vidiš kako funkcioniš. Ajde, bre. Autobusi, čisti, lepe, plave tablice, piše M na njima. To sam zapamtio da znam kad zatreba drugi put, znaš. Za centar Sava samo tražim te autobuse sa plave M tablice i nema da me boli glava. Jer i kažeš, nema gužu, a? Jokmone. Ali ipak smo uspeli da prošetamo do tog centra onako zajedno. A narod usput video da smo gosti u Velenu, pa nas pozdravlja, pa maše, ma milina je. Ej, to se sećam, vidio sam na televiziju. Ili ubišao sam vidio majke mu ga spalim. A... kaže bre da je sve dobro kod nas ovde na Kosovo. E, čekaj Stevo, to su oni tako složili, ja pa... tako nijesam rekao. Pa čekaj, mome, molim. Čekaj bre, ja sam molim. Tako čuo, dece mi, a šta je ko složio? A šta si ti rekao ja, ništa ne znam tu, ne, ja sugrađujemo tu stvar. Nemoj Stevo, molim te, a mamore, kad me ono mat pitaše kakva je situacija dolje kod vas, ja lijepo reka, taka i taka stvar da je teško jest. Teško je, pritišćena situacija i okolnost i svašta nas pritišće i pošteno rečeno, situacija dolje kod nas nije dobra. Eto tako sam reka, još sam lijepo naglasio i odvojio da me svako razumije, ja, nije dobra. A ja znam šta sam čuo, rekao si samo dobra. Ama, ja sam vidio što su učinjeli posle, pola sela nije štjelo da me pogleda poslije, a srećom bili su ljudi oko mene kad su ono snimali, pa se spasok nekako i osvjetlak obraz jadan. Jeste ljubiša, tako je bilo kako kažeš, e, ja ću vidiš? Da potvrdim. Hej. Sad se pokri i spavaj, pusti Stevču. Da, bre, prič, pa čo? Ama ne mogu da spavam, jado, čuješ li ove što pjevaj? Čuješ li? Čujem. Hej. E, znao sam da će oni muzikanti razvrlave u vagon restoranu. Joj, ne daju mi počinut, joj, oca im očinjeg, oko da sklopim, ne mogu, a umora sam. Ček, odu ja da im kažem da se utišaju. Ela, treba, molim te, Selimire. A treba sutra u Beograd sveže da stignemo, da se ljudski razgovaramo sa drugovi, valjda. Da ovaj vojvođan, ovaj srpski govori, pa ga dobro razumete. Idem. E, vidi kako nas gleda, bok te mazo. E, požuri bre se, meni ne da zbrišemo. Šta je to? Kako je to larma? I, ovaj, izvite, mrak je u hodniku. Pa. Sad ćemo mi sami spavite, sad će mi da proći, nema to. Marks Čenko nikad ne spava. Jeste li probali sa pilule, one smiruju, mislim i to... Marks Čenko nikad ne miruje. Memorandum dum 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 d
Memorandum, dum, dum, dobro, bre, drugovi Makedonci, dokle, bre, Tanders? More, kakvi Makedonci, ovo ti je, bre, najnoviji hit iz Zanu. Jeli, a kad to Akademija pravi hitom? Kakva, bre, Akademija? Pa, kako, jesi rekao Sanu? Pa Sanu, nego šta, nego Sanu, samostalna asocijacija umetnika, jel? Pa da bo, da bo. Ne, ja vas pomislio na nešto drugo. Prikazi me, Selemire, da ne pevaju više tako glasno. A zašto smo došli da ih opomenemo? Jes, hvala, drugovi, preteraste. Slušaj, malo tiše, a ne bi bilo loše ni da prestanete. Vidite li, bre, vi koji ko je dobar? Da je mrak, jeste mrak. Da je mrak, ali pesmu da prekidamo. Onda, dobro, čekaj, ako mislim nećete da prekidate, onda samo malo tiše. Evo kod nas u kopeju lego čovjek da spava, ali od vas grešnik oka ne možda sklopi. Ajde, važi, bit će najtišije. E, znaš šta? Hvala vam. E, Selemire, Selemire, vidimo onu dvojicu tamo, e. Gde tamo, bađe? Ma tamo, gde gledaš, bre, ovamo, sa onim stolom, bre. Ja vidiš, bok te ima, bre, pa gde gledaš tamo, bre? Ma gde, bre? A tamo, bre, bem te čorava, a vidi onog što sedi i onog što ga nudi tamo sa piće. Vidi, pa? Pa ništo mi je poznat, onaj desni. Znam da ga znam, a ne mog da se setim. Otkud ga znam da me beš? Ha? Se možda da se obsedi. E, to ti dobro. E, sedi ovde. Tu. A ne, ček, da se premestimo. Jo, bolje ovde. Ne bom pisao im točka. Evo, povećavam na B flaše konjaka, tovariš Kovač, samo da napišeš. Ne bom ja, pisao. Ja, da te kažem, ja mogu da to učinim za tebe to. Popi još jedno. Ajde, pa, uspiješ. A za kaj ste me, tovariša teši, uopšte im prinesni tu kaj? Ne bom pisao. Da vidiš, da se osvjedočiš, da postaneš osvjedočen. Kaj zato, da postanem? E, pazi, da ti kažem, da vidiš šta su ti vozovi stvarno. Znaš, da vidiš kako oni... Selemire, ben ti sunce kalajsano. Pa znaš bre, ko je to? Ko? Pa to je onaj Kovač. Kovač? Da bre. Znaš, neka me lepe, lepo peva, nema šta. Ama... Ma čekaj. Bom pene nišu gra. Ma čekaj bre, majke ti ga spali, pa nije taj Kovač. Onaj novinar je ben ti glupo, onaj što je pisao da se vozimo s vozovi nacionalizma. A, taj. Pa taj... A ljubi, jeste ljubi. Čekaj da čujemo još da pričamo. Tri flaše najboljeg albanskog konjaka, samo da napišeš. Nebom im točka. Evo četiri flaše konjaka, ajde pokaži. Nebom pisao, nebom iznova pisao, nebom da spit moram odgovarjat na poručila iz drugih listov, tovariš Ataši. Evo pet flaža. Nebom pisao. Evo šest flaža. Evo, čega da ti gažem? Evo sedam flaža konjaka, daj ruku i da pišeš. A za kaj vam je to takole važno? Da ti kažem. Ovo je kongresna godina. I kod vas. I kod nas. Zelo interesantno. E, pazi, zato je važno da se piše o situaciji na Kosovu objektivno, argumentovano i bez ovako etiketiranja, razumijem? Pa zakaj ste tako... mene uzeli? Pa čekaj da vam kažem. Zakaj? Vi ste prošli puto odlično, baš ovako kako treba i mi smo u ovaj ambasadi bili jako da vrlo već, jako zadovoljni smo u ambasadi mi bili. Tovariš Ataši, tovariš Ataši. Čekaj, 8 flaža. Ne. Evo 9. Ne bom čekaj, pisao. Evo 10 flaža. Evo sanog najboljeg albanskog konjaka, jel priznaješ? Tovariš Ataši.